I ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan gameplay, danas igramo GTA 5 i danas je 15. mart, izašao je update ljudi za GTA 5, 700 MB, sa Steama sam ga skinuo za 2 minuta, gdje imam slušao klub još bi ga skidao, ali. Tako da, mada nije to bitno, ljudi ajmo da vidimo, tek sam ustao, možda mi se čuje po glasu, ali nema veze ljudi, skinuli sam update i da vidimo šta su oni to, kakve aute su bacili, je. Ovaj auto sam video već na Steamu, kad se update, ovo mi se dosta sviđa, moći ćemo da ga kastomizujemo do mile volje, tako da ljudi, da vidimo šta su oni bacili, nema da se reći, gdje su, čeka, ovo su oni obični, tako, da, znači ovi su obični, a gdje su, čekajte, o, jer ovo je novi, vjerovatno, i ovaj, i ovaj, a čekajte kako ja sad izaberem, čekajte bre ljudi. Kako da kupim ovaj auto? O, a evo ga, evo. Dobro, dobro, ništa nisam rekao. Koji ćemo bolje da kupimo? A, joj. Ajde, kupit ćemo. Crnu ćemo da kupimo. Odmah kupujem. E sad, u koju garažu? Pitanje je sad. Ajde, kupit ću ovdje, pošto samo tu ima mjesta. Ajde, da vidimo da kupimo sve nove što su izašli. E sad, ja ne znam. Da, znači, evo ga, i ovaj je novi, vjerovatno. Da, i ovaj je novi, i ovaj je novi, mada ovaj, ne znam da li da kupimo taj, inače novi su ovdje sa zvezdom, ali. Ajde, kupit ćemo i ovaj, definitivno, crni, kupujemo u ovaj, u ovu garažu, da vidimo, kupimo i ovaj novi, što je, sad, ček, ovdje, i ovaj ćemo da kupimo, sve ono ćemo da kupim, slušajte smo, nisu skupi, ali vjerovatno će upgrade biti skup, eto ljudi, kupili smo, e sad, pitanje je samo u kojoj meni tu garažu stiže, to je koja je to garaža, to je meni malo čudno, pošto nikada tu garažu nisam kupovao, sad sam u stanu, jer ga, nešto ljudi izaći ćemo iz stana, vidite, garage, idemo u garage, jedno sam čekao ovaj update ljudi, nova auto, ono, da vidimo kako će to da izgleda, to jest, najviše me onaj prvi interes, onaj prvi auto, to me najviše interes, ajde uzemo neki auto pa da odemo do te garaže, uzet ćemo, ajde ovaj, koji sam rekao da ću prodati, mada neću prodati, pošto sam ga jučer baš koristio. Ja sad jedan vidim koja je meni to garaža. 0.54 mile, pa ovo je blizu meni. Ajme ljudi da vidim, baš me interesuje koji, to jest šta je ovo, kakvi su auti. To jest, ja najviše me obradovalo to što možemo da ih kastomizujemo do mile volje, znači vidjet ćete. Znači tu, what, kad sam ja kupio ovu garažu, to je, what, ja se ne sjećam da sam kupio ovu garažu ovdje, ali, sad znam, znači mogu i ovdje da stavim auto, gdje čekajte. Samo najvjerujem da su stigli još, tako da, ostavit ćemo ovaj ovdje, pošto ovaj ne bi da stavio ovu garažu, i ajme dođemo ljudi da vidimo, ljudi u garažu, da vidimo, da li je neki stigao barem. Još nije nijed, evo ga, to je to. Znači idemo ljudi, da vidimo kako ćemo da uradimo, to je šta ćemo da uradimo od ovog auta. Već mi se sviđa i ovako kako izgleda, pošto volim ovako male stare aute. To je stari, jep, di ćeš? E, mamicu, ti nisam ni izašao iz garaža. Idemo samo da označim. Gdje si, evo ga, idemo da označimo. Evo, stigli drugi auto. Probat ću u ovom gameplayu da nabuđimo samo ovaj, znači samo ovaj auto. A ono, bit će još dva gameplaya gdje ću nabuđiti one ostale, sad smo ih samo kupili i ne znam, baš me zanima šta ću moći da uradim od ovog, jer vidjet ćemo ljudi, moći menjam vjerovatno sve, ono, od unutrašnjosti, to je mene najviše obradilo, tako dajmo ljudi, hajde, dobro vidimo da u krivinama baš i nije najbolji, ali dobro, vidjet ćemo šta mogu napraviti od njega posle, to je bitno. Aj, obrat u krivinama, ko da... Koliko nas imamo u sešanu uopšte? Aj, ima da zašto. To je stvarno. Nije puno. Ajmo. Danas je da ću imati dovoljno para da nabučim, vjerovatno da ću. Ajmo ljudi. Trenutak istine. Ajmo. E, ljudi, krećemo. Per, upgrade. 415.000 je, otim. I da vidimo šta će to da promeni.
točkove, izgled, sad ne znam da li unutra nešto promijenio, nije, opa, ovdje nazad je chest. Ajmo, idemo dalje. Armor, znači armor što mogu, naravno, nisam maksimum level, to jest nisam, ono, nisam velik level, platu. Samo toliko, a o. Gledamo, stavimo, stavit ću ovaj manji, ne treba mi onaj veliki, vrata, šta nam vrata, stavit ću mi to. Malo mi otišao glas, ljudi, tek sam ustao. Ali moramo da snimimo, ovo se mora snimiti, da to tako. Stavit ćemo ovaj. Onda... ovdje ćemo staviti... stavit ćemo ovo. Upgrade, stavit ćemo ovo. To je to. Čekajte, ovaj je ovdje, a ovaj je ovdje. Stavit ćemo ovaj, čekajim koji je maksimum. E, ovo je stvarno da jaj ovo. Ali nemamo sad za to. Koji level treba, 72 jaj, joj. Neću imati još dosta za to. Bombu nećemo staviti, vidimo ovo. Pa dobro, u suštini stavit ćemo ovo. Koje mogu. Eto, eto, eto mi reći. Ne, ne, tako nećemo, to je već. To je već ono. Stavit ćemo ovo. Tomu neću stavljati. Hidrauliku stavit ćemo 250.000. Ćemo upućenom 250.000. Šta fuck. E, to me zanima. Ajmo ljudi, sad da vidimo. Crno. Čekaj, šta mi menjam? Ja ne menjam samo... pat samo boju menjam, ili? Ti me zezuš sad. Da, dobro. Znači, možemo samo boju, da. Stavit ćemo u crno ovdje unutra. A, u, eto, to neće ostavljam, to mi se ne, u, eto. Samo toliko, aj, aj. Ništa, stavit ćemo ovo, vidimo šta je ovo. Eto, mi reci. Šta negativ? What? Aj, stavit ćemo ovo. Ovo mi se sviđa nekako, to je najbolje, eto. Vidite sedišta, je. Ajmo da vidimo, izaberemo neka jebačka sjedišta, trkačka, daj, neće se zove crno, stavit ćemo mu ovako nešto, a? Ajmo, možda prođe pa ću menjati posle ako mi se ne bude svidjelo, onda šta bi mogli ovdje stavimo, može ovo, daj menjač, e to ću staviti ovaj, to sam stavio dosta auta, šta je sad ovo, aha, stavit ćemo ovo što da ne. Aha, kolor za ovo sad, ajmo stavimo, neću zeda ni malo loše izgleda, sve ćemo plavit, eto, ultra glup, može, to je to, svjetlo da mu promenimo, neonke, ne, tu nisam teo, a ne, stavit ćemo mu ovoj, i šta sad, šta je ovo sad, jo, one serije ima ove boje, da, ovo smo vidjeli, da li stavim ovo, stavit će ovo, znači ovo mi se sviđa, ima da ga stavim, nema šta, nema šta. Ovo stavljamo odmah, znači to je baš do jaja. E sad moramo, prvo ćemo staviti ovo, onda ćemo, o, šta je ovo, daj može i naprijed da se stavlja. Stavit ćemo ovo, i sad još da stavimo samo ovo i da stavimo crnu, e tako, to je to. I da vidimo, to nećemo da diramo, to jest mogu, šta je ovo. Unutra što se neću, šta, ne, to neću, dobro, krov, može, why not, neću da ga prodam, spoiler, ja onaj seriji može spoiler znam. Čekaj, kako izgleda ovo, neću to da, ne, šta je ovo, brate, koji kurac, kako je ovo spoiler, ne, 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 da li stavimo ovako nešto, aj stavit ćemo, mada možda ću to iskinuti posao, ne znam, nekako nije. Ali ajto da bude turbo, još nemam nažalost točkove, znam već koji ću da stavim. Znači stavit ćemo, what the fuck, joj jebot. Jer imaju novih točkova, ili? Daj, nemaj srat, gled to. A neće ovo, ne. Stavit će ono moje što sam uvijek stavljao. Znači to su, gdje su taj jebot. Evo ga, znači to ću stavljam. Te crne. U boju samo da promenimo u black, promenimo ovo, stojiš da stavimo,
da ne mogu gume da nam probuše obavezno. I tire smoke blue. I to smo uspjeli, window malo da bude crno, malo da bude ono. I to je to ljudi, ajmo napolje. Jako me zanima šta smo sad uradili od ovog auta. 10 minuta već stimam, a ubrat. Samo poslušamo taj glas. Gledajte što... Ao ljudi, evo, ovo je jedan od boljih auta, mogu da kažem sad. Samo da vidim da stanemo, da otvorim sve ovo. Da vidimo kako to izgleda. To je da otvorim samo ovo napred, nema tu šta da se otvori. Evo ga ljudi, motor, znači ovo je... ja ne znam, kad bi ovakav motor bio ovakvom autu, pa to mora da leti, ali... Ono, gledajte koliki je. Znači, ajmo mi da uđemo u njega. Da vidimo unutra kako izgleda, to je da vidim sjedište prvo, pošto njega baš nisam mogu da vidim. Morat ćemo s ove strane. Pa da, dobro je sjedište, šta fali. Možda prođe. E sad ljudi, idemo u stan da ga malo provozamo. To jest idemo do stana, da ga malo provozamo. Sada mi zatvorimo vrata. Da izađemo ovako. I da... I da ga stavimo u onu garažu. U toj garaži ću držati samo ove nove aute, to jest od ovih novih update-a. Tako da se zna. I dosta dobro... E, hidrauliku nismo probali, da. Vidite, hidrauliku nismo probali. Evo da vidimo sad... E, ja sam zaboravio kako se ta hidraulika koristi. Čekajte. Aha, evo ga. Evo ga ljudi, hidraulika. Čekajte sad. A, nisam baš dobar s ovim, tako da... Evo ovako. Ne. Op. Ne, ja se neću sa tim da gubim vreme, imamo i hidrauliku u njemu. Uslite me ljudi, neću što da radim taj gang atatsk. Nemam se vremena za to. Dobar auto ljudi, sviđa mi se. Sviđa mi se, potrudit ću da izbacim danas, danas je 15. mart, koliko je sad oko podne, tako nešto. Pola 1.1, ne znam tačno koliko je sati. Prvo ću da ga izbacim danas, pošto želeo bi da budem među prvima koji su snimili ovaj update. Mada imam, ono, upload malo loši, to je 1 megabit mi upload, to je 1, ono, kilobit, šta je već, ne znam. Tako da nadam se da ću uspjeti da uploadim danas, to je uspjet ću što tako 2 sata će trajati upload. Tako da ono, nije ništa strašno. Ništa da ostavim ja ovaj auto u garažu, malo sam prešao u garažu, ali ide. Moram što ga nisam ni udario ni jednu. Čudno. Pa nije ovo moje garaž. Komšo, neću da ti dam auto koji sam platio, pa možemo reći slobodno, pola miliona, i više od pola miliona. Eto ga ljudi, nabuđili smo ovaj auto, u sljedećem gameplayu ćemo buđiti ovaj i onaj tamo, tako da ljudi, vidimo se, ćao.